sad je, imamo napad, gotovo se stavio. Ovo polako, nema ovo je bio. Nema priče, završeno. Ajde, polako. Ispod naše koše je u brzinu. Čelnić izvodi loptu. Ne, Bogdan izvodi loptu. Bogi. Znači, odigramo ovu, ovu našu. Bogdan izvodi loptu. Đonlić i Vranić. Gaša i Vlad, ovaj Milinović. Znači, ubacaš loptu jednom od njih, ovaj se postavljaš. Samo da kažem, imaš pravo da se krećeš po liniji. Imaš pravo ko će biti. Imaš pravo da trčiš po liniji. Ne guraj, alo, ne guramo igrača. Blok otvaranje, blok otvaranje. Čista lopta, pomeri se korak nazad. Imaš pravo. Ako ne možete... Imaš pravo da...